Ulica Rada Simonovića prolaz između gimnazije i zanatskog doma, odnosno zgrade popularne Katange, deo je plana opsežne rekonstrukcije i modernizacije centra grada, koji je lokalna samouprava obelodanjala početkom prošle godine. Sa novim izgledom ova pešačka zona poneće ime akademika Dragoslava Mihajlovića i bit će prostor posvećen obrazovanju, kulturi i umetnosti, odnosno mladima. Prema rečima predsednika Ninoslava Erića, krasiće ga fontana, a kompletan mobilijar pružat će uslove za odmor i druženje. Radove vredne 32 miliona dinara finansira opština, rok za završetak je 2 meseca. Mi smo napravili jednu 3D animaciju kako treba da izgleda centar grada u nekoj perspektivi. Sastavni deo te 3D animacije i ova ulica Rada Simonović i realizacijom ovog projekta krećemo sa tom realizacijom celokupnog projekta rekonstrukcije centra grada. Uređenje ulice Rada Simonovića uvod je u rekonstrukciju centralnog gradskog trga, kaže predsednik Erić. Želimo veliku pešačku zonu koja će se nastavljati na Moravski most, a centar grada biće spoj prošlosti, sadašnjosti i budućnosti.